Evo, upravo smo bili kod nas u marketu da proverimo neke cene. Evo, zapisao sam. Litar ulja je 220 dinara. Mleko je 220 dinara. Šećer je 115 dinara. Kilo pirinča je 378 dinara. Kako penzioner sa penzijom od 20.000 dinara može da preživi? Zašto ne ukinete akcize za osnovne životne namirnice? Zašto ne povećate penzije onim penzionerima sa najmanjim primanjima, a ne onima po 100.000 dinara? Zašto ne povećate zakonski minimalac za 50%? Jer rast cena treba da prati i rast plata. A evo i šta kažu građani. Kupovinu vidiš nešto što kupuješ tako u toku nedelje dana da je promenilo cenu. Kako se vi borite sa tim u odnosu na vaš kućni budžet? Pa slušajte, nekako se borim, još uvijek radim tako. Ja sam veterinar. Mislim, kad prestanem da radim, bit će, Boga mi, teško. Sad će računi da budu sigurno još mnogo veći. Tako da, nikad nije bilo gore. Hvala vam puno. Molim. Prijetno. Prijetno. Mislim, eto, iz dana u dan je sve su cene veće i veće. Cene. Nema šta, nije poskupilo. Odeš danas, posle podne možda već ili sutradan, to je već druga cena. Niste li imali krajeva? Pa teško. Kako su se zahuktali, Boga mi, teško. Hvala. Hvala. Nemam reći, to na sat poskupljuje, ne dan, dva, sat. To je strašno, ja ovdje stalno pazarim, gledam mlečne proizvode, gledam sve to tako ide na gore. Nemam šta da kažem, šta da napišete šta god hoćete. Mislim, to je katastrofa. Sad kao povećanje penzije, koje mi to povećanje kad su otišli gore cene? O čemu pričamo? Svaki put kad nam poveća, rastu cenu. I sada isti šta? Opet sam na istome, opet sam mislim, koja štednja, kakva štednja? Da nemam sina, jela bi globinja. Katastrofa, ali mi smo i prošli gora vremena. Mi smo na sve navikli i ovo ćemo izdržati. Nego vi, mladi, šta vas sutra čeka, to je veliki problem. Od danas do sutra ne može mladost da živi, može.